200 ml mlake vode, 200 ml mlakog mleka, dodat ću kvasac 8 grama i 1 kašičicu šećera. Pripremila sam 600 grama brašna, pa ćemo postepeno pomalo da dodajemo. Dodat ću 100 ml ulja, 1 jaje i 1 punu kašičicu soli. To je sve od namirnica što nam je potrebno za testo. Sad samo postepeno dodajemo brašno i zamesimo jedno mekano testo fino. Potrošila sam 600 grama, ali sam odvojila još 100 grama jer nam treba sad za premešivanje testa, a još malo da mesimo jer je još uvek mekano. Testo je jako fino i mekano, samo sam malo brašna dodala na sto i to je sasvim dovoljno. Pa ćemo sada zamesimo malo, a onda ćemo da stavimo da nam naraste nekih 10 minuta. Evo testo kako je fino i mekano. Stavit ću u vanglicu, pokrićemo krpom i čekamo 10 minuta. Posle 10 minuta potrebno je da sipamo 1 kašiku ulja i da lepo premesimo testo i onda čekamo 20 minuta da naraste. Sad kad je testo ovako lepo naraslo, sad ćemo da podelimo na nekoliko loptica. Evo kako je lepo, puno balončića. Oblikovat ću male loptice pa ću da ih sklonim sa strane da malo narastu. Ukupno 12 loptica sam dobila i sad čekamo samo 5 minuta da malo narastu kako bi radili dalje. Ovdje sam pripremila oko 150 grama putera koji je bio na sobnoj temperaturi i stavimo preko svake loptice ovako pomalo. Sad jednostavno lopticu ovako spustimo i ovaj puter dole. Testo je sad jako mekano i može lako da se razvlači. I sad samo jednostavno rukama ovako razvlačimo testo, ali ne sme da vam bude brašno ispod, već samo malo putera kako bi se ovako fino tanko razvuklo. Sad je potrebno da prebacujemo testo, ne da motamo u rolat, već ovako samo lagano da spustamo. Biće predivno zbog ovog motanja i premazivanja ovog putera. I sad samo umotamo ovako u spiralu. Jedan deo samo spustimo ispod i ovako da dobijemo pravi đevrek. Ređemo pleh i pravimo malo razmak između. Znači samo stavite malo putera ove masnoće i lepo ovaj puter utisnite u testo i razvucite tanko. Jako se lako razvlači jer su loptice stojale na toplom, pa se fino i razvlači testo. Evo ovako, polako, pomalo, da dobijemo jednu lepu, finu, tanku koru. Evo ovako, i sad samo jednostavno prebacimo, znači ne motamo, nego prebacujemo. Evo ovako, i odmah zavrtimo. Prebacimo ispod i dobijemo jedan lep đavrek. Untila sam jedno žumance sa 1 kašikom mleka i sad lepo premažemo. Posipat ću malo sa makom ili može i susam, što god. I pečemo ih na 180 stepeni 10-15 minuta. Jer je ovo jako tanko testo, a ja ću da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. To će biti tako lisnato, vidite koliko to ima balončića. To nisu obični đevreci, ovo je nešto predivno. Evo, đevrek je pečen. Pekla sam 25 minuta, da znate, i sad vrlo malo putera, ovo na četkici što je ostalo, premažemo. To je tako puhnasto kao pamuk, predivno testo. Kako ovo predivno izgleda, koliko je ovo sad mekano. Moram da vam pokažem.
puno listića. Pogledajte samo kako je to mekano, kao sunđer unutra. Ja sam sigurna da ovo svako voli i da ćete da napravite vašoj deci, vašoj porodici. Jednostavno je, a ukus stvarno predivan. Ne znam da li je lepša ova sredina, poput pamuka i sunđera unutra, ili ova predivna korica koja se topi u ustima, koja je premazana puterom. Stvarno jedno savršeno pecivo. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj recept. Ovo je tako vazdušnasto, ovo je nešto najlepše što sam pripremila za svoju decu. Lisnato, mekano, a s polja ima ovu hrskavu koricu. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.